Bra. Pa ko je offside, bre, kad je utrčao, gde može biti offside? Ženska je glava. Za malo autogol. Filipe, čuvaj tog bucka da ti ne pobegne. Vidi mlađi sam. Nešto ovaj naš se slabo kruči. Nešto ovaj naš se slabo kruči. Kako, baš dobro igra. Baš odlično igra. Pa ne znam da li auto go ili... Ne znam koga je se odabila lopta na kraju.
Daj bre, ženska ne maši bez veze. Nisi se videla cele utakmice i sad si se aktivirala odjedno. Šest ja. Mogli bi do 10 da dobace. Bilo bi lepo. Malo po prve gol razliku. Thank you.
sad izlazi. Ne, ne izlazi. Kakva lopta je. I ja. O, nemojte više. Bar do 10 da dobaci. Ovo ti svaki napad gol. Thank you.
offside. Ova seka se mnogo razmahala. Tako je, bravo. Чуваю результат. Эх, Филиппе.
Malo jače. Lepo je ovo, uradio sam. Evo ga. Da, da. Da, da. Hvala. Nismo, nismo malo operati. Dobar će. Sve, sve kao spavljamo. Da i Stefan uzme loptu. Da uzme i Stefan loptu. Bravo. Pazi, Filipe Bucko je opasan. Te ne pojede. Vrate mi. Ja.
Neće deseti. Do kraja? No ima još. 15 minuta. Yes. Čekaj, ali ovi naši bili prvi. Pa prvi su. Viš, statio je. Njihov trener ne ostao. Pa šta će jedni? Kakva lopta. Ha? Šta ti kažeš, 15 minuta? Mova iskratio je.